Može. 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 Što ste sad radili? Tresli zvona. Ok, prvo... Hodali smo po vatri. Kako je bilo? Jel vas peklo jako? Ne. Nije vas peklo. Jel imate opečene noge? Ne. Kak ste uspjeli hodati po vatri bez da vas opeče? Zato što smo bili jaki. Zato što smo brže trčali. I zato što smo imali onaj kariš. Zato što smo imali snage. Odlično. To nemam kariš. Znači, naučili ste hodati po vatri. Da. Kad dođemo van na dvorište, onda ćemo preskakati Ivanjski krijes. Šta je to? Što, ko zna šta je Ivanjski krijes? Vater, a skačeš preko vatre. Tako je. Zapravo ćemo.